Devojke, svaka čast, izuzetna utakmica, neverovatna pobeda i najveći uspeh u istoriji ženske odbojke. Hvala vam puno na čestitkama. Stvarno je bila teška utakmica, puno naboja, puno preokreta. Mislim da je ključ bio u tome što smo verovali, što smo igrale timski, što i kad smo gubile u taj breku čak koliko je bilo, 12, recimo 8, 9 da se ja sećam, 10, 7, nije ni bitno. 4 razlike, da, bilo je. Da smo preokrenule, imale neverovatnu energiju i to je bio ključ. Mislim da i dalje nismo svesni jer onako poprilično atmosfera bila mirna i u autobusu, tek smo sad malo kad smo ušli u selo došle sebi, ali tek... Ali to je zato što se koncentrišemo za finale. Da. Malo smo bez glasa ostali, da se vidite, ali pevaćemo i dalje. Vas vi kao predstavnici, kažemo, iskusnijeg dela ekipe, šta je to što... Ja. Šta je to što sadašnja generacija ima, što nisu imale prethodne i što ste ovako prosto sve vreme delujete onako i kompaktno i rešeno i delujete kao da ste prosto i preleželete neke ranije dečije olimpijske bolesti? To je energija, to je... Vera. To je iskustvo. Lepota, naravno. Sad da smo malo se šalimo, ali ne možemo da kažemo da prethodne generacije i da sve ostale devojke koje su igrale prethodnih godina tu da nisu imale to nešto, prosto ja sam rekla i posle evropskog prvenstva da je ova generacija nekako zrela i stasala za velika dela i da definitivno imamo tu neku posebnu energiju i da možda mi starije, izvini, da mi možda starije smo pomogle ovim mlađima da se spojilo ono što je najbolje, a to je iskustvo i ta neka njihova poletnost i mladost i to je donelo finale olimpijskih igara. I ludost, da. To je to. Htio sam što kažemo bolje. Da govorimo o vašem meču, meni je vrlo interesantno što Viktor Terzić pred svaki meč je uglavnom zadovoljno, što se retko dešavalo ranije. I njega smo promenili. To je to. I on je procvetao s nama, tako da... Menjamo se svi. Promenili se mi, promenio se on. Upravo i on sam rekao, nemojte da mislite da ovo sve, ovo nije kao najveći vrhunac moje karijere, naravno mislio na finale. Kako u finalu očekujemo rivala? Ne, nećemo se sigurno zaustaviti ovde. S kim god da budemo igrali, da li će to biti Holandija ili Kina, to su ekipe protiv kojih mi stvarno možemo da igramo najravnopravnije. Ovo jeste veliki uspeh, ali opet zlato je zlato. Medalje pršte i u današnjem danu, počeli smo koristiti čak i drugu ruku da bismo nabrajali medalje. Kako vi reagujete na to? Pa srećni smo i ponosni na sve. Da. Da, mi smo započeli pobedom, tako da verujemo da će i ostali. Kajakaši su pre nas, pobedili, da, košarkašice su, nažalost, izgubile, ali sam sigurna da će vaterpolisti sad igraju, sad ćemo da imamo bronzu uspeti, da. Biće dobro. Kako je krenulo malo teže, sad smo na pravom putu da lepo završimo olimpijske igre. Što nisu imale prethodne i što ste ovako prosto sve vreme delujete onako i kompaktno i rešeno i delujete kao da ste prosto i preleželete neke ranije dečije olimpijske bolesti. To je energija, to je... Vera. To je iskustvo. Lepota, naravno. Sad da smo malo se šalimo, ali ne možemo da kažemo da prethodne generacije i da sve ostale devojke koje su igrale prethodnih godina tu da nisu imale to nešto, prosto ja sam rekla i posle evropskog prvenstva da je ova generacija nekako zrela i stasala za velika dela i da definitivno imamo tu neku posebnu energiju i da možda mi starije, izvini, da mi možda starije smo pomogle ovim mlađima da se spojilo ono što je najbolje, a to je iskustvo i ta neka njihova poletnost i mladost i to je donelo finale olimpijskih igara. Krenule, imale neverovatnu energiju i to je bio ključ. Mislim da i dalje nismo svesni jer onako poprilično atmosfera bila mirna i u autobusu, tek smo sad malo kad smo ušli u selo došle sebi, ali tek... Ali to je zato što se koncentrišemo za finale. Da. Malo smo bez glasa ostali, da se vidite, ali pevaćemo i dalje. Vas vi kao predstavnici, kažemo, iskusnijeg dela ekipe, šta je to što... Ja. Šta je to što sadašnja generacija ima? Devojke, svaka čast, izuzetna utakmica, neverovatna pobeda i najveći uspeh u istoriji ženske odbojke. Hvala vam puno na čestitkama. Stvarno je bila teška utakmica, puno naboja, puno preokreta. Mislim da je ključ bio u tome što smo verovali, što smo igrale timski, što i kad smo gubile u taj breku čak koliko je bilo, 12, recimo 8, 9 da se ja sećam, 10, 7, nije ni bitno. 4 razlike, da, bilo je.
Da smo I ludost, da. To je to. Da, sve što kažemo bolje ne. Da govorimo o vašem meču, meni je vrlo interesantno što Slavitor Terzić pred svaki meč je uglavnom zadovoljno, što se retko dešavalo ranije. I njega smo promenili. To je to. I on je procvetao s nama, tako da... Menjamo se svi. Promenili se mi, promenio se on. Upravo je on sad rekao, nemojte da mislite da ovo sve, ovo nije kao